Jutrošnje merenje mazuta je 240 tona zaliha mazuta u kotlarnici Senjak i u kotlarnici ATP, a mi negde sada trošimo negde oko 16 tona dnevno, što govori da znači, ova zaliha koju sad imamo je optimalna, a s druge strane, imajući u vidu da se ona troši svakodnevno, mi imamo dopremu po planu od dobavljača NIS, Novi Sad, tako da imamo od ponedeljka do petka po jedna cisterna dnevno stiže, u skladu sa vremenom, znači sada smo u martu mesecu, pa nema potrebe da trebujemo veću količinu mazuta, a dug je negde od 8 do 9, 10 cisterni dugujemo, što je apsolutno, da kažem, prihvatljivo, i to mi servisiramo normalno iz priliva koji dolazi svakog meseca, tako da nema nikakvih, da kažem, zatezanja ili bilo kakve, da kažem, narušavanja odnosa između nas i NIS-a Novi Sad. E sada da kažem samo još jednu stvar. Grejanje, kao što sami vidite u ovoj grejnoj sezoni, ide u kontinuitetu, bez prekida, znači kvalitet grejanja je popravljen. Drugo, nema prekida u grejanju zbog kvarovih avarija. To je ono što smo mi uradili u zadnjih 8 godina, da stvorimo novu opremu, znači nove toplovode sa predzavodnim cevima, misleći na magistralne toplovode, nove automatske postanice i normalno nov toplotni izvor, tako da je to u stvari preduslov da bi ovakvo grejanje bilo.